vrtiće, ja svima ljudi, danas sam treba da vam pokažem kako to izgleda kod mene. Evo, ovo je glavno brdo u Pirotu, u Sarlah, svi zabratite kanal. I eno ga tamo je momčegov grad, svi zabratite kanal Nixti. Eno je tamo dole moja bicikla, ne znam da li vidite. Eno ga, pored kola tu. Evo, to je to. Evo kako. Eno ga tamo, tržni centar. Ako ne vidite, eno ga tamo. Pa je tu znak u tržnog centra. I sad ću da vam pokažem. Eno ga, momčevo grad. Eno ga tamo. Tu odmah ispod Sarlaha, najvećeg brda u Pirotu. Jeste videli da je 7-0? I evo kako to izgleda. Sprema se ljudi, Oluja. Bolje se čuvajte. Ovi dani su ludi, Oluje, svašta tu ima nešta. Evo. I tamo. Evo, jeste videli ljudi? Evo, sad ću da vam snimam tu da vidite kad sevme. Znači ljudi, jako je strašno, ljudi seva na svakih minut dva. Strašno vreme. Znači, eno ga momčevog grad. Strašno, strašno. Seva, eno i tamo je sevno. Seva, seva. Strašno. Znači, ne znam šta da kažem. Evo, to sam htio da vam pokažem. Moj kraj. Se zove ovaj video Moj kraj. Eno, dole je moja bicikla. Još jednom vam kažem. Inače, nemojte da mi pradate, to mi je lepo. Šta mi se, naravno, znate 100%. Da ne znate gde živim. Evo. I to je to. To bi bilo to za ovaj video u mom kraju. Ćao!